Kako izgleda ribolovna lisice? Šta je jajarac? Odgovori na ova pitanja su među koricama knjige Priče sa jezera, koja prati život dece u nekadašnjem selu Zavoj, na osnovu sećanja autora Vojislava Minića, koji u svim svojim delima čuva od zaborava svoj zavičaj. Pišem o deci iz nekog minulog vremena i sa jednog prostora koji više ne postoji. Taj prostor je sada dno Zavojskog jezera i tamo je moj zavičaj. Dakle, taj prostor i ono vreme više ne postoje, ali samo postoje u mom sećanju i evo sada u tim mojim knjigama, pa eto i u ovoj. Minić je priče pisao zasebno za potrebe konkursa Radio Beograda za kultnu emisiju Dobro jutro deco, koja se emituje više od 6 decenija. Neke od 33, koliko ih je u knjizi, emitovane su u ovoj emisiji. Svaka ima pouku. Sve su one sa različitom tom tematikom. Jeste kada je knjiga sklopljena, kada je eto 33 knjige ušlo u ovo, vidi se da je to jedna celina, da se govori o toj deci sa ovoga prostora, premda bi radnja mogla da se smesti u bilo koji prostor i u bilo koje vreme. Dakle, one su nekako sve vremenske, sve vremene i odnosi se na svaki prostor. Ako pogledam sada celinu, ja zaista ne znam šta da kažem, osim da sam pisao o deci sa dna jezera, o deci koja su jaka, čvrsta, uporna i koja su spremna na svaki izazov. Ovo je Minićeva 14. knjiga, druga za decu. Već ima nove priče koje će, nada se, biti deo nastavka ove knjige. Na promociji su o knjizi govorili i Jovan Jelenković i Momčilo Antić, a neke od priča sa jezera čitala je glumica Danica Stanković.